Pozdrav društvo, dobro došli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, ajmo danas da napravimo jednu nadasve neobičnu pitu. Posnu, naravno, ali neobičnu. Ne po samim sastojcima, jer ovdje je već margarin kao što vidite. U to crni luk, pa malo promešamo i sačekamo malo da se luk proprži, pa ćemo dodati prazi luk, pečurke, da to sve sjedinimo. Kad sjedinimo, dodat ćemo blanširan krompir, začinit ćemo po ukusu i želji. Kažem, fil kao fil, ništa neobično, masovno se pravi. Ovo pita je specifična i zanimljiva zbog samog zaliva koji se koristi u pripravljenju, a to je margarin u kombinaciji sa, verovali ili ne, pivom. I iz tog razloga i jeste sam naziv takav kakav je, posna pijena pita. E, kao što rekoh, ajde da ponovim, u deskripciji videa će stajati potrebne namirnice za pola kilograma kora. Koliko ćete upotrebiti, zavisi samo od vas, jer ukoliko želite samo da probate ovako nešto, pravit ćete malu količinu i u tom slučaju ćete prilagoditi same potrepštine onome što vama treba. A ukoliko idete na punu meru ili se čak odlučite, a u tom slučaju će mi biti izuzetno drago da ovo stavite i na slavsku trpezu, jer može da ide, pošto je potpuno posna, a pričamo o posnim slavama, konkretno Svetom Nikoli, koji nam je eto tu iza ćoška, bit ću počastovana i bit će mi jako drago. Ovo sam jednom prilikom videla negde i posle toga počela da pravim, jako, jako je ukusna i lepa. Ali, nažalost, ja imam u kući one koje nisu ljubitelji pečurki, tako da smo ovog puta podeljeni, pa ne mogu baš da vam kažem što se tiče konkretno ukućana kako im se dopada. Oni sa strane koji su probali su se oduševili i tražili parče više. Društvo, da vas ne davim sa dinstanjem daljim, vidite i sami šta sam uradila. Znači, prvo crni luk, pa sam na crni luk dodala prazi luk, evo sad i pečurke, to ćemo malo da prodinstamo i kad bude prodinstano, sklonit ćemo sa vatre i dodat ćemo blanširani krompir. Blanširanje je svako kako voli. Ja pustim krompir da provri vri 2 minuta, ostavim ga sa strane u toj vrućoj vodi jednu 15-20 minuta i procedim. Samo radi bržeg, da bi ono brže bilo gotovo kad već stigne u same kore. Niskog drugog razloga. I evo ga, društvo, kao što vidite, već je to sve napola gotovo. Sad ćemo preći, kad dodamo krompir, dodat ćemo i začine po želji i ukusu. I preći ćemo na samo filovanje. E, društvo, pošto se fil sredio, znači pomešali smo sve, evo možete da vidite, pripremit ćete ovako jedan pleh, podmazati svakako, to da ćete prosuti brašno gore ili prezle, čisto eto da se lakše izvodi, naravno da nije obavezno. I kao što rekoh, naš vrlo neobičan zaliv. Ovdje imamo 100 g istopljenog margarina i 2,5 decilitra piva. Evo ovako. Sad ćemo to ovako malo da promešamo. Sad se ovaj margarin stegao gore, jer je pivo naravno hladno. Evo ga. I sve što je preostalo, uzet ćemo ovako naš pleh. Prebrojite kore. Ja ovdje imam 15 komada. I stavljat ću prvo 5 kora, pa fil, pa 5 kora, pa fil, pa opet 5 kora. I evo ga. Samo
ovako malo to razvucite. Evo vidite. Malo ovako zalijemo. To opet kora. I sad vidite da ja ostavljam da mi visi ovako sa strane. Zato što je onda lepša. Evo vidite, ja to samo ovako pobacam. I opet sljedeća, ovo je sad već treća. Evo ga. Pa ćemo sad pobacujemo. Više nećemo slažemo ovako, nego ćemo sad... Evo je četvrta kora. Znači ovo što smo ostavili da visi sa strane, to je samo posle da bi se ona lepše upakovala. Da bude onako lepa. Evo ga. Sad ćemo prebacujemo kore unutra. Evo vidite. Vrlo lako, brzo, jednostavno. Nema tu neke velike nauke i nekog velikog filozofiranja. Kažem, jedino što eto, priznat ćete, jako neobičan zaliv. Kažem, koji još vidio da sam pitao šta ga pivo. Moja pita ga ima i zato jeste posna pijena pita. Evo, ovo je peta kora. Zalit ćemo i nju. Ovako. Bacit ćemo koru unutra. Opet ćemo malo da zalijemo. I pola pila. Nek to bude izdašno, nemojte štedite. Ja se izvinjavam, malo sam nahlađena pa se verovatno čuje kako šmrcam, a nije ništa strašno. Još sam ja tu da vama dosađujem. Evo ga. Zašto se krompir blanšira ne kuva? Zato što ako ga skuvate skroz, onda kad ga stavite ovako u pitu, nećete ga ni osjetiti. Pošto će on sad da se onako razbuca. A ako ga stavite presnog, onda treba mnogo duže u samoj rerni da se peče. I evo, shvatili ste, sad da vas ne davim dalje. Sad opet ide pet kora. Znači kora. Zaliv preko toga. Prebacimo koru kao unutra. Opet zaliv. I sad opet pet kora, pa fil i ostatak kora ide gore. Tako napravljena pita ide u rernu na nekih pola sata otprilike. Ono što možete da uradite pre nego što je stavite u rernu je da je već tad isečete na kockice radi lakšeg sečenja kasnije. Znači, ponavljam, ništa obavezno. Ovo može da se zavija. Znači, uopšte nije obavezno da ide ovako. Svako će ovo raditi prema svom nahođenju. Ja vam samo dajem neki, recimo, ajde nazovite to predlog. To je sve što ja radim. A imam neke goste danas, koji su onako malo specifični, pa vole ovakve stvari. Iz tog razloga i jeste ova velika količina, a ne jedemo svi u kući. Društvo, vidimo se mi kad ova naša pita bude gotova. I evo je društvo, pošto je naša pita bila u rerni nekih 20 minuta onako pokrivena folijom. Foliju smo skinuli i ostala je u rerni još nekih 15 minuta. Pogledajte, ona igra. Neverovatno je sočna, meka i ukusna. One stratice koje smo napravili, jer smo već isekli, samo ćemo, evo ovako, vidite i sami, ona se još ovog časa izrerne. Nema tu bog zna šta što se preseka tiče da se vidi. Ali stvarno, ja čujete, neverovatno sočna, meka i ukusna, napolju hrskava, a unutra se prosto topi u usnima. Pogledajte ovo. Pogledajte kako šeta. Evo ga. I vidjeli ste i sami društvo. Uz malo truda, s
sa eto tim neobičnim sastojkom piva, odnosno dodatkom piva, možete dobijete jednu fantastičnu pitu koja je nevjerovatno sočna, meka i ukusna, a kažem, okolo je hrskava, što se može da vidi ovako kad ja sečem, pa mi ona pobeži iza nožem. A unutra je meka, prosto se topi ustima. Ja ću pokušati da izvadim ovako parče i da primaknem samoj kameri. Ovo, vrelo. Pogledajte ovo. Znači, zaista je prelepa. I ponavljam, vidjeli ste sami, uz jako malo truda, sa dodatkom piva, dobit ćete fantastičnu posnu pitu i ponavljam po ko zna koji put, nećete se postidati ukoliko je iznesete i na slavsku trpezu. Gosti će biti oduševljeni i verujte mi, tražit će parča više i pitat će od čega je i zašto je tako zvučna. Probajte, uverite se sami. Lajkujte, šerujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete da dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi ili putem maila koji se nalazi u opisu videa ili putem poruka što na Facebook stranu Moja kuhinja, mykitchen/mojakuhinja ili putem poruka na samom Facebook profilu čiji se linkovi isto tako nalaze u samom opisu videa. Društvo, uživajte!